U jednom mirnom, vlažnom vrtu, ispod velikog lista kupusa, živeo je puž po imenu Slavko. Slavko nije bio običan puž. On je voleo da spava duže od svih, da jede više od svih i naravno da pere svoju kućicu ređe od svih. Njegova kućica je nekada bila divna, spiralna, glatka i sjajna kao karamela na suncu. Ali sada je bila prljava, blatnjava i puna fleka od zemlje i trave. I, kako bi sam rekao, umetničkih mrlja od avantura. Jednog jutra, kada su svi puževi krenuli da se sklone od sunca, Slavko je pokušavao da se vidi u lokvici. Nakrivio se levo pa desno, što nikako nije išlo jer naravno nije se mogao okrenuti dovoljno. Oh, uzdahnuo je, izgledam kao blatnjava kugla. Ako me mama vidi ovakvog, mislit će da sam se pretvorio u krompir. Pužići oko njega su se smijali. O, Slavko, možda ti treba nova moda, blatni sjaj. Da, ili linija prirodno prljav. Slavko je uzdahnuo još jednom i odlučio dosta. Moram da operem svoju kućicu. Ali gde? Kiša nije padala već danima. Lokve su presušile, a trava je bila lepljiva i puna prašine. I tako, dok je puzao stazom, ugledao je sjajni crveni auto koji je taman skrenuo u ulicu. Zamisli se Slavko, taj auto ide ravno prema autopraoni, a tamo ima najviše vode na svetu. Ako se ja popnem na taj auto, kad njega budu prali, opraće i mene. Ideja je bila genijalna, barem Slavku. Zato je raširio svoj sluzav trag, puzao i hop, popeo se na zadnji deo auta. Auto je brujao, drndao i jurio, a Slavko se držao svom snagom. Vetar mu je šibao brkove, oči su mu se ljuljale, a on nije odustajao. Sve za čistu kućicu, vikao je. I zaista, nakon kratke vožnje, auto je ušao u veliku šarenu autopraonu. Slavko je oduševljeno gledao ogromne valjke koji su se vrteli, sunđere koji su plesali i šarene mlazove vode koji su špricali na sve strane. Evo ga, moj trenutak slave, rekao je ponosno i čvrsto se pripremio. Odjednom, ogroman mlaz vode pogodio ga je pravo u kućicu. Slavko nije stigao ni da kaže pužasta voda, već je poletio u vazduh. A! Vikao je, prelećući preko krova praone, preko drveća, preko grada, preko oblaka. Sve više i više, toliko visoko da je prošao oblak, preletio ptice i ni sam ne zna kako stigao do meseca. Pljusnuo je na sivo tlo i nekoliko trenutaka samo ležao. Da li sam još živ? Promrmljao je, a zatim otvorio oči i pogledao oko sebe. Mesec je bio tih i pun svetlucave prašine. Nije bilo ni jedne travke, ni jedne kapljice vode, samo sivi, mekani pesak koji se lepio za sve. Barem nema auta da me zgaze, reče Slavko i pokuša da ustane. Ali tada je shvatio nešto čudno. Cijela njegova kućica bila je prekrivena mesečevom prašinom. Pokušao je da je obriše, ali prašina nije spadala. Umjesto toga zasjala je. Svetlucala je kao milion sičušnjih zvezdica. Slavko je zurio u svoju kućicu i nije verovao očima. Ja sam sjajan, najsjajniji puž u svemiru. I bio je u pravu. Kad je mesec noću zasjao, Slavko je sijao zajedno sa njim. Čak su i astronauti koji su kasnije stigli primetili nešto čudno. Hej, vidi ovo, izgleda kao mala sjajna kuglica što se miče. Slavko se smejao, puzao po kraterima i mahao antenicama. Ubrzo je shvatio da mu je mesec zapravo savršeno mesto za odmor, tišina, svetlucanje i ni jedna kap vode koja može da ga odbaci. Ali posle nekog vremena Slavku je ipak nedostajala trava, vlaga i prijatelji iz vrta.
Zato je napisao pismo, od mesečeve prašine, naravno, i poslao ga Kometi da ga odnese nazad na zemlju. Kometi se pismo dopalo, pa je odlučila da ga poveze lično. Kad se vratila na zemlju, pažljivo ga je spustila u isti onaj vrt. Puževi su se okupili oko njega zapanjeni. Slavko, pa gde si bio? I šta ti je to sa kućicom? Izgleda kao da je od srebra. Ah, duga priča. Ukratko, auto, praona, pranje, let do meseca i sad sam čist. Svi su se smejali, ali i divili njegovom sjaju. Od tog dana Slavko je postao najpoznatiji puž u vrtu, a možda i na svetu. A njegova priča se brzo proširila. Ako želiš da sijaš, prvo moraš da se opereš, ali pazi gde to radiš. Od tada je svako jutro Slavko uredno brisao svoju kućicu rosom i nije više čekao da kiša ili neko drugo čudo odrade njegov posao. Naučio je važnu lekciju. Čistoća nije samo lepota, već i ponos. A ako se ne brineš o sebi, život će te možda poslati do meseca da te podsjeti. I tako je Slavko, sjajni puž sa mesečevim prahom na svojoj kućici, svakog dana polako klizio kroz svoj vrt, ostavljajući za sobom srebrnkasti trag, baš kao trag zvezde koja je odlučila da ostane na zemlji.